Mi umeđu vremenu, to želim da vam kažem, mi intenzivno radimo na tome da ispunimo kriterijume za nekoliko poglavlja koja su nam ostala neotvorena u klasteru 3 i u klasteru 4. Dakle, da mi budemo spremni i za potencijalno, ukoliko bude ocene da je napredak u oblasti vladavine prava dovoljan, da možda otvorimo i klaster. Evo, ja ću reći, klaster 3, to je konkurentnost i inkluzivni rast, tu ima ukupno 8 poglavlja, od tih 8, 5 je već otvoreno. I ostala poglavlja su poglavlje 10, informacijono društvo i mediji, za koje smo evo već skoro završili pregovaračku poziciju, treba samo da ide u resorni odbor u parlamentu da zajedno sa nacionalnim konventom prođe analizu i debatu, onda se usvaja na vladi i šalje Evropskoj komisiji. Poglavlje 19, socijalna politika, vrlo važno takođe poglavlje za koje smo takođe u finalnoj fazi, isto očekujem vrlo brzo da bude poslato u Evropsku komisiju. I poglavlje 16, to su porezi, taxation, gde je postao jedan značajan, ja bih rekla i dosta, da kažem, zahtevan politički na neki način standard koji je značio oporezivanje u domenu, dakle, alkoholnih pića i tako dalje, što je dosta tangiralo naše interese i mi smo morali da nađemo način kako da nađemo nešto što će i zaštititi s jedne strane u dovoljnoj meri naše proizvođače, a istovremeno da ispunimo standarde. Mislim da smo i tu u dobroj fazi, ne bih o detaljima, ali mislim da prilično i to ide u dobrom smeru i za to bi onda mogli da budemo u nekom narednom, vrlo, ja bih rekla, skorom periodu pripremljeni i onda bismo imali ono što bismo rekli paket za klaster 3. Radimo intenzivno i sa energetikom oko toga razgovaramo za klaster 4. Tu je 4 poglavlja, od ta 4, 3 su već u Evropskoj komisiji. Jedno poglavlje koje se tiče, to je 15-ica, koje se tiče energetike. Vi znate, tu je uglavnom bilo pitanje Srbija gasa i razdvajanja, dakle, delatnosti. Ja intenzivno radimo i na tome i sa resornom ministarkom i verujem da ćemo i oko tog poglavlja uspeti da postignemo, da kažem, dobar rezultat i da zadovoljimo kriterijum kako bi onda možda eventualno bili spremni i za klaster 4.